veštice. Moramo da smislimo novi plan. Izgleda da je Bloom uspela. Porazila si Ajsi uprkos toj njene smešnoj ogrlici. Da, bravo Bloom! Hrabro ste se borile, Vinksice. Spasli ste našu školu. Pogledajte. I to? Shvatit ću ovo kao da smo se uspešno dokazale pred štapićima. Hajde, Vinksice, za ovo smo se borile. Štapići nas prepoznaju kao zakonite vlasnike. Kucnuo je čas da zakoračimo u svet legendarijuma. Magične Vinksice, Midix! Bloom, vila snajevog plamena! Flora, vila prirode! Lejla, vila talasa! Mjuza, vila muzike! Stela, vila sjajnog sunca. Tehna, vila tehnologije! Uspele smo! Mnogo mi se sviđa ovaj Mythics imidž. To je sigurno put ka svetu legendarijuma. Tako je. Vinksice, stojimo pred mudrim prolazom u svetove. Čuvarem svih svetova. Ako su moje istraživanja tačna. Dobrodošle, Vinksice. Nove vlasnice drevnih štapića. Čast mi je. Zbog zlih veštica, moć sveta legendarijuma širi se stvarnim svetom. Ako je ne zaustavimo, magični univerzum bi mogao biti uništen. Treba nam pomoć. Mi moramo da zaključamo legendarijum za sva vremena. Onda će vam biti potreban ključ legendarijuma. Prvo morate da pronađete fantastični smaragd i srebrno koplje. Kada pronađete ove predmete u stvarnom svetu, preći ćete u svet legendarijuma. I samo sa ova dva predmeta moći ćete da magijom iskujete ključ legendarijuma. Kako možemo da pronađemo smaragd i koplje? Vaši štapići će vas voditi u stvarnom svetu. Da li je još neko potpuno odlepio zbog ovaj stvaran svet, legendarijum svet priče? Vratimo se u Alfeu i pokušajmo da bolje razumemo kako da koristimo ove štapiće. Zdravo, ja sam Defna, Bloomina sestra. Predajem